Serge! Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ćao svima, ja youtuberka. Danas snimamo, ko me bolje poznaje, ovo je Segešić, a ovo je Sara. Ja to mi inače rođena sestra, pošto niko nije ni znao da postoji. Znači, meni i Sergiju se sestra zovu Sara. Sare. Sare. Nije glupo. Ja ovo nikad nisam radila. To pričate, brat, svi tiho pričate. Ja i ti meni uopšte isto ne pričam. Bukvalno ne pričam. Tiho pričate. Ti pričaš onako... A ja ne pričam. Ne pričam. Kad sam tako pričala? Sad! Pričala! Vidiš. Pa kako inače to život? Pa to ti kažem, to je razlika. Ja normalno pričam. Ja normalno. Ups. Slavice! Dobro, Una, vrati. Siđi! Siđi! Da, ovo je inače bila Sarina mačka i ona je odstranila i mi smo je uzeli. Pojela mi je beauty blender i ja sam je izbacila. Prvo pitanje. 3, 4, sad. Šta sam u horoskopu? Škorpija. Dobro, to svi znaju. Koji mi je omiljeni broj? 6 i 6. 13. Jao, da. Koja mi je omiljena životinja? Zmija. Zmije. Dobro, pas je ono klasika, ali zmije je zmije. Možda ako me ne bude mrzalo, budem pisala Bojene. Pogledaj video opet i vidjet ćeš. Hvala, sorry, inače ga ne bi pogledala. Koliko sam visoka? 72. Ne znam, brate, to. 72, ili 75, 75. 75. 2-0, volim da pobjeđujem. Ajmo dalje. Koliko imam tetovaža? 23. To su teška pitanja, baš ja brojim tvoje. 23 to tovaža. Ne znam nijako koga imam, čekaj. 40, imaš ne, ko bude bliži. Evo, jedna, dole nozi, dva na koren, tri malo sa strane, četiri buti na rebra, pet, stručna kost, šest, vrat, sedam, usno, osam, devet, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, imam ovdje, bože, 21, 22, ne bi se rekla, 22. Nije ni bitno, izbacio pitnje. Omiljeno jelo. Omiljeno jelo, omiljeno jelo. Ne znam, brate. Ček, omiljeno jelo i u zadnje vreme samo jedeš krilca? Ne. Ne. Omiljeno jelo. Nije ni musaka, to se je zgadilo. Da. Lije ni laze. Omiljeno jelo, brate. Omiljeno jelo. Suši! Čuvaj! Ne računa se. Šta se ne računa kad ja pogodim, brate? Koja mi je omiljena boja? Crna. Crvena. Dobar, crvena. To kolor. Ne, presadno god se borije star boli kurče. Moj najveći strah. To je najveći strah? Bube. Pauk. Da, dobro, jeste, bube i pauk. Ja to sve ti... Pa dobro, to je sve to u jednom. Ne, pauk nije buba. A, insekti. Koja sam super špijunka bila? Alex. Bravo! Šta više volim, Barbie, lutke ili brat? Brat. Šta si tad kaš Barbie? Na, realice, ja sam imala braca, ali nisam stigla. Preslatko si moj pink dečak. Kad sam izgubila nevinu? 19 godina. 18. Fuck! Po kome čemu sam dobila ime? Po reci. Bravo. Kako ti znamo, brad? Da li sam jutarni ili noćni tip? Noćni. Prvi sam rekao noćni. Prvi sam rekao noćni. Dobro, da prvi je rekao. Da vi znate različite aspekte. Nema ništa što zajedničko mogu, jer kao ti živiš sa mnom sad, Sara živjela sa mnom pre. Sa Sarom za vrat skinula. Jel, kako bi se zvala da sam bila muško? Enzo. To znaš i ti. Da. Koji je drugi piercing koji sam uradila? Pupak je prvi, drugi je jezik, ovo gled. Jest, jezik. Stvarno, jezik si drugi radila? Da. Treći sam smiley radila, pa septum. Čaj ili kafa? Kafa. Čaj. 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 Sprovo rekla kafa. Ne, vidim te na kameru, te gledaš dole. Ne gledaj, prvo u mene, to je pod jedan. Čekaj. Sergij, gledaš. Dobar. Varaš.
Dobro, dobro. Sergej stani sad na terasu, pa terasa. Ajde, da li bi radije volila da mogu da se teleportiram bilo gde? Ili da čitam misli? Da čitaš misli. Da se teleportuješ. Da, da se teleportuje, ono čita misli, ko će da čita ljudske misli, koga briga. 8-5. Ko da li više volim čips, klasik ili rebrasti? Klasik. Da smo odgovorili, to je 8-6, Sergi ti varaš, nem si bezobrazan, ne varaš. Da stavimo oko ruku, pa nešto namještam, u sve mi je grbav nos. Nije baš ti sladak nos. Ti imaš, da, prelep profil. Baš smo komentarisali. Kad si bila na terasi, kad si... Pušila k***a, čali se. Masio. Šta sam sve trenirala? Futbal. Dobro, dalje. Dobro. Odbojku. Plivanje. Ne. Da. Si trenirala u vrtiću balet? Da. Ples. Jeste. Fuck, dobro, hip hop. I to, i ča-ča-ča, valcere, sve te. Manekenstvo. Smo obe trenirali. Dobro, to nije trening, ali dobro da kao... 100.000 lajkova i ono ja plišmo valcer. Ja što neću da lajkujem? Šta je najčešće naručujem u kafiću? Ja ne idem s tom u kafiću. Dobro da. Plasma shake. Ne. Medomač. Ne, limonadi jebote. Jes. Dobro, cijeđeno. A koliko imam tačno pratioca na TikToku? 805.000. Ja nemam TikTok, ne znam. A na Instagramu? 361.000. Opa, Saro, koji stopa. I na YouTube-u? Ja sam pogodila na Instagram. 140. Nije, 130 i nešto. Malo kada sam ti u svoj profil, ne znam, na YouTube-u. 130 i nešto. Stvarno sam pogodila na Instagram. Da. Datum prve tetovaže. Jo, imala si 15 godina, ne znam kad je bio tačan datum. Jel to baš bar mesec? August. Bravo. 12. Ne. 25. Ne. 24. Izvinjavam, ali otpuštim ja sa kikicu. Tupaj! Moram. Malo se smrdi ništa. Ajmo drugo. Treći. Dobro. More ili planina? More. More. Omiljeni filmovi kao žanar filmova. A, horror i thriller. A, pa što to nisi odmah rekao? I omiljeno godišnje doba? Leto. Eto, kako glupo. Ljeto, eto. Da, možda su poslije neka interesantna bitanja da porazgovaram. Ko je to? Niko, druga je to komša. Juš, to je ovdje lijepo. Saro, pitali su nam za tebe, da li Sara ima momka? Da. Da li si napuhala usta? Ne. Napuhala. Sara ima normalno usta, ti imaš manje od mene, ali da? Pa ne, ja sam ovako slikala. Dobro, Sara precrtao, mislim precrtao, sad ne, ovo je meni trajnika, ali ona precrta i pući se kao... Viš kao majmunski šupak. Uno. Jedi ona. Ko je nas dve starije? Ja sam to otkrila. Ja sam starija. Ali sam ja najstarija. Ti si najmlađi. Pardon. Što ubaci se? Kada sam bila učenik u osnovu? 5-0. A u srednjoj? 5, prve dvije godine, druge dvije godine, 4. Kako ste se upoznale, pitaju za tebe. Kad su joj doneli iz bolnice, zatekle mene kući ko bilo unutra. Da, ti si me mučila, znaš, pričala si mi da sam debela. Da, Sara je bila najslađa beba na svijetu. Ako nađem sliku, ili imaš ti sliku? Ne znam, sjećaš mu paša? Ajde, pošalji mi sliku. Najslađa beba na svijetu. Faca je bila ovako okrugla, imala je kosu ovako ko sebi. Ovako tri dlake su joj virile i znali su da će biti zločesto. Koje bi mesto voljela da posjeti? Mars. Pa šta, koji kurac ja ovdje sama? Ajde, zdravo. Ne, Sara, ko kompleksaš. Ajde. Odvratno je svetlo.